U narednim minutima pričamo i o sportu. Gošća Studija B emisije Beograde Dobar dan je Fatou Goudidjabi, rukometašica iz Senegala. Dobar dan, dobrodošla. Fatou je već više od jedne decenije u Srbiji. Od 2003. Od 2003. Je li tako? Igra rukomet, nekoliko klubova je nastupala ovde u Srbiji. Ajde da krenemo od početka, dakle, kad si došla u Srbiju i otkud ti iz Senegala u Srbiji? Došla sam od 2003. I igrala sam 2003. Bila sam najbolje igračice, najbolje strelica u Senegalu. I dobila sam trofiju od predsednik naše države. I tako sam dobila ugovor u Srbiji, ali nisam znala gde je Srbija. I u kojim klubovima si sve igrala? Prva sam igrala Lasta Radnički, Far Medicinar, Jagodina, Požerevac. Radnički sve, da. I Radnički opet. Opet. Sad igraš za Požerevac, ali si... Inako za Požerevac. Beograđan, kažiš u Beogradu, tako? Yes. Kako ti se sviđa Beograd, Srbija? Nije loš. Dobro je, ja gledam Srbija kao Senegal. Kao SS, Senegal, Srbija. Brzo si naučila i srpski jezik? Nije lako, ali kad si pametna, mora uvijek da nauči jezik. To je lepo. Koliko ti je sport pomogao da se od domaćih, što bih rekla, naučiš jezik i da... Ja kad sam došla nisam znala ni reći na srpsku, ali sa drugaricama u klubu, tako sam naučila. Imala sam profesorka samo mesec dana. Posle ovako sa drugaricama i drugari naučila sam. S obzirom znamo u kakvoj situaciji možda ženski rukomet i klubovi ovde u Srbiji, ti uz to što igraš i treniraš, takođe i radiš, je li tako? Da. Zaposlena si, ja. Jeste. Koliko si prijatelja stekla ovde, kada govorimo o rukometu, o koleginicama tvoje? Ima dosta. I muškarci, i žene, i drugari. Ima dosta. Da li si išla do Senegala, održavaš li kontakt sa porodicom i prijateljima? Bila sam poslednji put od 2013. 2012 sam otišla da igram reprezentacija, 2013, za Novi Pašus. Ja mislim sledeće ću da dobijem srpski i paš. Pa da, evo sad ćemo vidjeti jednu fotografiju koja oslikava koliko si se privikla na Beograd i za Srbiju, ali tako sad ćemo vidjeti. Nadam se će kolege... pustiti fotografiju. Evo je. Dakle, Fatou, dres Srbije, tri prsta. 12 godina, 13 godina ste li tako već? 13 od 2000. Neki sportisti, futbaleri, na primer, koji su igrali u Zvezdi i Partizanu, dobijali su državljanstvo jako brzo. Kao Kleo. Kao Kleo, na primer, još neki. Ne zna ni reč na srpskom. Ne zna ni reč na srpskom, ali je državljanin Srbije. Da li Fatou, koja odlično govori srpski, koja je već 13 godina ovde, očekuje srpski pas? Bilo bi red da dobijem srpski pas. Si ušla u proceduru, jesi? Ušla sam, pitala sam, ali tražili su mi... Danas, juče, posle toliko godina, i otišla sam da pitam i treba državljanstvo moje iz Senegal i matični. I matični broj, je li tako? I onda bi trebalo da... Fatou postane srpkinje zvanično. Tako je. Već sam srpkinje bez papire. Sad si srpkinje bez papire, ali već srpkinje sa papirima, da. Treniraš i dalje, igraš rukomet. Kakvi su ti planovi, da li imaš još nekih, što se kaže, dugoročnih ambicija u sportu? I kada prestaneš sa igračkom karijerom, možda da ostaneš i dalje u rukometu? Može da ostanem u Srbiji. A i u Srbiji, da. Ne znam još. Još ne. Koja je naredna utakmica? Kada igraš? U martu, tamo 18. Imate se prvenstvo, tako i? Da, sad treniramo, još nema utakmicu, treba da igramo sledeće nedelje prijateljski. Prijateljski mečeve, je li tako? I kreće nastavak sezone onda. Tako je. Ništa, hvala ti puno na gostovanju, puno sreće naravno u daljoj igračkoj karijeri, a i puno sreće u procesu dobijanja srpskog državljanstva. Mi gledamo sada prilog Bista.